Dobar dan, dobro nam došli. Utorak je, vreme da budemo među nama naredna dva sata. Naš gost u prvom delu emisije biće predsjednik Narodnog pokreta Srbije Miroslav Aleksić. U temi dana analiziramo i čime je to Aleksandar Vulin zaslužio ruska odlikovanja koje je dobio. Ovo su priče dana. Konstitutivna sednica Skupštine Srbije zakazana za 6. februar. Kada smo čuli da je stigao taj zahtev, molba, kako god da je nazovem, da se ipak sačeka 8. da se sačeka izveštaj Evropskog parlamenta, mogli smo pretpostaviti da će možda i to biti uvaženo. Međutim, ovakvim potezom vladajuća većina šalje poruku da se na to ne obazire. Prvo zasedanje novog saziva Skupštine Beograda 19. februara. Od RTS-a sam tražio odgovor zašto ne izveštava o temama koje tište Srbiju. Za među nama kaže Dragan Đilas. Oni govore mi smo najobjektivnija televizija i tako dalje. Ovdje imate argumentovane stvari. Šta niste objavili? Imate činjenicu da je Snežko Belić koga pravi Vučić u Davos dobio više sekundi nego misija Odira za 30 dana. Oni imaju 66 sekundi samo. Sve češće optužbe da se estetske operacije u turskim klinikama završavaju fatalno. Da je moja ćerka znala za rizik koji preuzima, ona to ne bi učinila. Da je mene neko pitao za saglasnost, imala je samo 20 godina. Ja to ne bih dozvolila. Još jedan orden za Vulina stiže iz Rusije i to direktno od Vladimira Putina. U temi dana o ordenju, ali i o koncima koje po nekim Aleksandar Vulin i dalje vuče ubija. Porodični odlasci na utakmice ponovo su postali opasna avantura. To je zaista pitanje bezbednosti, pitanje koliko roditelja će da bude spremno da vodi svoju decu ili da pusti svoju decu da idu na neke takve manifestacije. Kako je od teniskog trenera postao jedan od omiljenih domaćih glumaca i stigao do nemoguće misije sa Tomom Kruzom, prvi put među nama biće Jadran Malković. I da krenemo. Konstitutivna sednica Skupštine Srbije zakazana je za 6. februar. Opozicija tvrdi da je sednica namerno zakazana pre glasanja o rezoluciji u Evropskom parlamentu o izveštaju o izborima u našoj zemlji. Prva sednica novog saziva Skupštine Beograda zakazana je za 19. februar. Potvrde da li su naprednjaci uspeli da obezbede vladajuću većinu još uvek nema. 5 dana pre isteka zakonskog roka, na samo 2 dana pre izjašnjavanja poslanika u Evropskom parlamentu o decembarskim izborima, sazvana je konstitutivna sednica Skupštine Srbije. Na dnevnom redu 14. saziva, između ostalog, potvrda poslaničkih mandata, izbor predsednika i potpredsednika Narodne skupštine. Za novinare koji izveštavaju iz parlamenta nema iznenađenja zbog takve odluke. Kada god je vlast, bilo koja vlast, pokušavala da stvara privid da je sve u redu i da nema nikakvih problema, oni su se pridržavali tog pravila. Kada smo čuli da je stigao taj zahtev, molba, kako god da je nazovem, da se ipak sačeka 8. da se sačeka izveštaj Evropskog parlamenta, mogli smo pretpostaviti da će možda i to biti uvaženo. Međutim, ovakvim potezom vladajuća većina šalje poruku da se na to ne obazire. Ni za opoziciju ignorisanje zahteva da se sa konstitutivnom sednicom sačeka do 8. februara, kada će Evropski parlament usvojiti rezoluciju, nije iznenađenje. Ovo je pre svega jedna tvrdoglava namera Aleksandra Vučića da pošto poto sazove sednicu Skupštine, da je navrat nanos organizuje i održi, ne bi li kazao da ti protesti građana nemaju nikakav smisao. Sada je besmisleno da licitiramo kako će izgledati sednica, da li će je biti, jer mi zaista ne znamo kako će glasiti ta odluka poslanika Evropskog parlamenta i kako će glasiti ta rezolucija. Ta žurba kod Aleksandra Vučića da po svaku cenu opoziciju natera da uđe u salu, na kraju se uvek i njemu, a i onima koji se rukovode takvim kalkulantskim političkim potezima obije o glavu. U sličnom tonu odluku o novom skupštinskom sazivu komentarisala je nosilac izborne liste Srbija protiv nasilja Marinika Tepić. Ona je na društvenoj mreži X ocenila da vlast nije smela da sačeka odluku Evropskog parlamenta. Konstitutivnom sednicom Skupštine Srbije predsedavaće najstariji poslanik SNS-a Stojan Radenović, a njemu će u radu pomagati po jedan najmlađi poslanik sa 4 liste koje su osvojile najviše poslaničkih mandata. Među onima koji će prvi put u poslaničke klupe je i unuk nekadašnje
dosadašnjeg predsjednika Savezne Republike Jugoslavije i Srbije, Marko Milošević iz SPS-a. Ne mislim da on treba da snosi i da nosi hipoteku svoje porodice, svog dede. On je nezavisan od tog vremena, ali je asocijacija vrlo neprijatna i neprimerena i govori o nezrelosti jednog društva. Za dugogodišnje poslanike SPS-a nema ničeg spornog u datumu održavanja konstitutivne sednice, a Marko Milošević je logičan izbor u njihovim redovima. Mislim da je ono što neke polje njegovog interesovanja jeste pre svega oblasti obrazovanja i nauke, tako da mislim da će tu negde biti polje njegovog delovanja. Ne manje izvesno je i da li će do 19. februara na konstitutivnoj sednici u Skupštini grada biti većine za odlučivanje. Tako bar tvrde u pokretu Mi glas iz naroda. Na tvrdnje Vladimira Đukanovića da oni imaju većinu, ali da je red da pitaju listu Branimira Nestorovića, odgovaraju. Ako imaju većinu, onda oni nemaju nikakav problem ni u čemu. Ostajemo pri tome da nikakvu zajedničku vlast ni sa kim u gradu nećemo praviti, zato što nam se stavovi i pogledi na svet razlikuju dijametralno. Znači, jedina opcija koja je mogla da postoji, to je da se svi odreknu svojih položaja i da prepuste da to sve grupa Mi uradi. Antonijević zaključuje da su oni lista koja deluje onako kako govori i da će se to videti i 19. februara. Radica Stevanović, Televizija Nova. Zašto Radio Televizija Srbije sa predstavnicima parlamentarne opozicije o predizbornoj krizi razgovara van programa umjesto da to bude u intervjuima i emisijama na kanalima javnog servisa? Ovo pitanje postavlja se posle niza otvorenih pisama predsjednika Stranke slobode i pravde Dragana Đilasa koja su upućena RTS-u, na koje su odgovori stizali u vidu saopštenja. Televizija Srbije. Nedopustivo gušenje slobode informisanja i pritisak na uređivački tim. To je odgovor javnog servisa na zamerke jednog od lidera opozicije Dragana Đilasa da RTS izbegava izveštavanje o određenim temama poput protesta i izborne krađe. I to je samo jedan od tri odgovora na više zvaničnih dopisa u kojima je analizirano sve ono što se u dnevniku emitovalo kao i ono što je izostalo. Dobio sam razne odgovore od toga da sam nekad bio svaki dan u RTS-u, da sam vlasnik raznih medija, uključujući vašu televiziju, da ne znam više šta sve. Ne, samo nisam dobio ni jedan odgovor na pitanja koje sam postavio. A to je, RTS je javni servis, zašto na RTS-u nismo mogli da vidimo i čujemo ni jednog predstavnika međunarodnih posmatračkih misija? Zašto na RTS-u nismo mogli da vidimo crtine izveštaje? Zašto na RTS-u nema priča o fantomskim biračima, o kućama na kojima je primljeno po 50 ljudi ili 129, kao u Danijelovoj ulici, što je Crta objavila. Reakcija RTS-a za medijskog stručnjaka Radeta Veljanovskog potpuno je neuobičajena i, kako ocenjuje, ne praktikuju je javni servisi ni u Evropi, kao ni u svetu. Umesto da se obavi razgovor pred kamerama ili pred mikrofonima javnog servisa koji ima svojih nekoliko programa i televizijskih i radijskih, da se to preko štampe radi. I sa tim obrazloženjem da je to pritisak, ljudi očigledno ne shvataju stvari, elementarne stvari ne shvataju. A šta, ako nije pritisak, šta je? Zašto nije pritisak? Dakle, to je jednostavno zahtev da se radi kako treba da se radi. Da ljudi koji su u opoziciji imaju prava da budu na javnom servisu i pred mikrofonima i pred kamerama. Umesto toga, Sneško Belić iz Davosa, kojeg je pravio predsjednik, dobio je više sekundi nego misija Odira za 30 dana, dodaje Đilas. Nije funkcija RTS-a, kako su oni napisali u svom dopisu, da ne prenosi laži opozicije. Ne, funkcija RTS-a je da govori narodu istinu i da ta istina koja može ući u svaku kuću u Srbiji demantuje neistine koje objavljuju Pinkovi, Happy, Informeri, Aloj, SNS političari. To je funkcija RTS. Zato RTS postoji. Da objavi istinu, a ne da kažete mi istinu nećemo da objavljamo, ali nećemo ni ove laži koje nisu dokazane. Nije to funkcija RTS. Srž problema možda leži u izmenama medijskih zakona, pretpostavlja profesor Veljanovski. Jedna od izmena zakona kaže da je način finansiranja, oni imaju više načina finansiranja, pa je moguć budžet, pa je onda taksa i tako dalje. Da i taksa i budžet imaju status državne pomoći. Znate, dobro, što je apsurdno. Znači, ako se javni servis finansira iz državne pomoći, onda nije čudo što rukovodstvo RTS-a smatra
da mora da bude lojalno vlasti koja je u njenim očima država. Marija Čanković, Televizija Nova. E dobro, dosta toga. I ovo i sve druge aktuelnosti prokomentarisat ću sa mojim gostom, prvim gostom za ovaj utorak, Miroslav Aleksić, predsjednik Narodnog pokreta Srbije, kandidat sa liste Srbija protiv nasilja. Dobroveče i dobro mi došli i hvala. Dobroveče i hvala vam na pozivu. Hoćemo li da krenemo sa ovom temom koju smo mi stavili na sam početak, a to je sada taj datum koji je poznat za konstituisanje sednice Republike Srbije, dakle 6. novembar, ne posle izveštaja Evropskog parlamenta, već pre. Kako gledate na to? Je li to samo dakle, nešto što se radi po redu, institucija koja se konstituiše onako kako bi trebalo posle izbora ili i tekako ima namere u ovom datumu? Pa naravno da ima namere prosto. Ja, za mene to nije neočekivano. Prosto ova vlast se ponaša od završetka izbora i dokazivanja svih nepravilnosti kao da se to zapravo nije dogodilo i oni prosto nastavljaju da sprovode aktivnosti bez obzira na izveštaj ODIR-a, bez obzira na raspravu u Evropskom parlamentu, bez obzira na sve ono što smo ja i moje kolege govorili u prethodnom periodu vezano za izborne nepravilnosti i krađu na izborima koja je dokazana i svima je sve danas jasno. I oni sada zakazuju tu sednicu konstitutivnog parlamenta pre izveštaja Evropskog, odnosno rezolucije Evropskog parlamenta koja će biti usvojena 8. februara. I to govori o tome prvo da nije baš tako da njih ne zanima šta govori Evropa i kakva će ta rezolucija biti, jer da je to tako, onda ne bi imali ni jedan razlog da to ubrzavaju pre 8. Sačekajte 8. od 9. do 11. ima dovoljno da se konstituiše sednica 3 dana. Međutim, očigledno da su želeli pošto potom da sednica krene pre nego što bude usvojena rezolucija. A šta može da se desi 8. februara? Dakle, šta može da sadrži ta rezolucija, a da to bude na neki način loše po Srpsku naprednu stranku, zato što ćemo mi samo čuti. Prvo, te rezolucije nisu obavezujuće. Drugo, čućemo na stvarima na kojima vi insistirate, vas tamo podržavaju samo oni poslanici, samo oni odbornici koji su za priznanje nezavisnog Kosova. Videli ste taj sada redosled kako se to tumači. Dakle, šta je to što može da se desi u Evropskom parlamentu da bi ih poremetilo? Pa tačno je da ta rezolucija nema obavezujući karakter za Srbiju, ali i tekako ima politički uticaj, ako hoćete, i moralni uticaj. I sada ti pokušaj da se ta rezolucija predstavi kao nešto što je nebitno za Srbiju, nije tačno. To će biti jedna mrlja koja će biti bačena na režim i vlast, ne na državu Srbiju. I to poistovećivanje režima Aleksandra Vučića sa državom je jedna velika zamena teza i zloupotreba. Oni kažu, mi smo država. Kada njih napadnu neki europoslanici ili bilo ko od nas, oni kažu napadate Srbiju, napadate državu. Pa to nije tačno. Dakle, vi ste vlast i vi ste političke stranke koje vrše vlast. Zapravo, ja bih rekao uzurpatori vlasti. Ali u ovom trenutku oni beže od toga jer znaju da će ta rezolucija biti oštra. Jer ljudi koji je sačinjavaju su bili deo posmatračke misije u Srbiji upravo na poziv vlade Republike Srbije. Nije opozicija zvala europoslanike. Vlast ih je zvala. Ti ljudi su došli i oni sada prave svoju rezoluciju zato što su videli nešto što nikada nigde nisu videli. Tolike razmere krađe i zloupotrebe koje su sprovedene isključivo kroz institucije Republike Srbije. Jel vama jasno šta se tu desilo? Dakle, stoji činjenica da je njih vlast zvala. Stoji činjenica da je na izborima rađeno šta je rađeno. Dakle, zašto su ih zvali i zašto su danas reakcije takve? Pa zvali su ih, pošto zvuči poprilično čudno. Zvali su ih sa punim uverenjem da neće niko otkriti i videti načine njihove krađe za koju su mislili da je dovoljno sofisticirana da se neće utvrditi. Međutim, i našom kontrolom izbora, i posmatrači CRTE, i ODIR-a su svi videli tokog dana šta se dešava, jer su razmere krađe bile neviđene do sada i prosto to se nije moglo sakriti. E, kad su videli da se desilo, onda su krenuli drugi vid komunikacije i kriznog PR-a, pa ne, sve u redu, su najčistiji izbori u Srbiji. Ja moram sad tu da se okrenem i da kažem šta je zapravo uzrok svih problema i gde treba tražiti krađu. Krađa na ovim izborima, ako govorimo o onome što je bilo najizraženije, to su migracije birača i birači koji su dolazili iz drugih država i iz drugih gradova da glasaju u Beogradu, je počela u MUP-u Republike Srbije. Dakle, glavni krivac za ovaj inženjering krađe izbora sedi u MUP-u. Dakle,
prvo Bratislav Gašić kao ministar, onda načelnik uprave za upravne poslove Milan Stanić, koji je zadužen za prebivališta i sve ovo što se dešavalo. Ja sam kao narodni poslanik, kada sam dobio informaciju pre izbora, uputio zahtev za pristup informaciji o javnog značaja 27. oktobra, prvi, poslednji 20. novembra. Više od 20 zahteva sam uputio MUP-u Republike Srbije. Znači, već u oktobru ste bili svesni toga? Tako je. Ja sam dobio informaciju iz MUP-a, od nekih savjesnih ljudi koji tamo rade. Zbog toga sam uputio zahtev i tražio da mi se dostavi koliko je građana Republike Srbije promenilo prebivalište u periodu od 1. septembra do 1. oktobra iz drugih gradova u Srbiji u Beograd. Koliko ljudi je došlo iz inostranstva i dobilo državljanstvo ili dobilo nova prebivališta u tom istom periodu i dobio sam odgovor da mi ne mogu odgovoriti pre nego za 40 dana, jer MUP treba da obradi, da dođe do podataka, informacija vezano za sve teritorije svih opština na teritoriji grada Beograda. Dobro, oktobar je svakako prošlo više od 40 dana. I ja sam, nisam bio lenj, pa sam ja poslao 20-ak tih zahteva i ovo su sve dostavnice koje potvrđuju praktično da sam ja dostavio, da su oni to primili. Prošlo je 100 dana, više od 100 dana, 110 dana od prvog dopisa. Ja nikada nisam dobio ni jedan odgovor. Koliko imate tih dostavnica, izvinite? Pa ovde ima desetak više, 12-13, ali imam preko 20 dostavnica. I ono što je suština, postavlja se sada pitanje, zašto niko iz MUP-a nije odgovorio na ovo? U čemu je problem? Ako je sve čisto, ako nije bilo krađe izbora, ako nije bilo protivzakonitog prijavljivanja ljudi, pa zašto mi niste odgovorili? To je vrlo jednostavno. Kažete, u periodu od 1. septembra do 1. oktobra toliko i toliko građana je promenilo prebivalište. Nema odgovora, evo, više od 3 meseca na to pitanje. Dakle, ja pozivam tužilaštvo sada da ode u upravu za upravne poslove, u Ministarstvo unutrašnjih poslova i da krene odatle s utvrđivanjem svih onih lažnih prebivališta i iz trafostanice, i iz raznih baraka, i javnih preduzeća, i toga da kod tog rukometaša bivšeg Mandića se nađe 150 ljudi u njegovoj kući, tako da je. Pa videli smo gospodina Vladimira Đukanovića kod Ljubice Gojgić takođe na prezentovane dokaze o prijavama i broj ljudi koji su izašli na glasanje sa pojedinih adresa. On je rekao, evo i ja pozivam tužilaštvo istog momenta da reaguje. Pa to je sve farsa. To je sve farsa igra. Institucije Republike Srbije su potpuno zarobljene. To je potpuno jasno. One služe režimu i Srpskoj naprednoj stranci. Ne služe niti građanima, niti državi Srbiji, ali prosto moramo biti toga svesni i boriti se protiv toga. I ja ne gajem iluziju da će rezolucija Evropske unije ili bilo koji evroparlamentarac promeniti stanje stvari u Srbiji. Mi to moramo raditi sami i moramo se snalaziti na sve moguće načine u ovoj državi u kojoj danas mi živimo. Jer danas vi nemate legitimnu vlast. To je da svima sve jasno. Dakle, vlast Aleksandra Vučića je uzurpatorska vlast. Oni su uzurpatori. Jer ako dođete na vlast tako što ste prebacivali građane iz Srbije i ostalih država da ovde glasaju, ako ste kupovali glasove kroz različite vrste donacija, dotacija, paketa, ako ste ucenjivali i pritiskali ljude da moraju da donose kapilarne glasove da bi zadržali posao u javnom preduzeću, ako ste privatne firme i kompanije ucenjivali inspekcijama i različitim drugim pritiscima da moraju da svoje zaposlene dovedu da glasaju za Srpsku naprednu stranku. Dakle, to su sve stvari koje nam govore o tome da nije to bila slobodna izražena volja građana Srbije, nego su oni naterani pod pritiskom, raznim vrstima pritisaka, manipulacijama, prevarama da glasaju za ovu vlast. Dakle, oni su uzurpirali vlast i mi imamo problem s uzurpatorima vlasti u Srbiji. To je sada dokazano. Bilo je toga i u ranim izbornim procesima, ali sada je svima sve jasno. Dobro, u ovakvom specifičnom izbornom inženjeringu nismo ranije razgovarali. Međutim, mi vidimo, evo ga, dakle, konstituisanje 6. februara Skupštine Srbije. Vidjet ćemo šta će biti u Beogradu. To je zakazano za nešto kasnije. Popričat ćemo svakako i o tome. Međutim, tu je izjava Darka Glišića, on je predsjednik izvršnog odbora SNS-a i on kaže, lokalni izbori u onim mestima gde nisu održani 17. decembra biće održani polovinom 24. Dakle, da li će biti po njegovim rečima jun, jul, svakako negde na samoj polovini 2024. godine. E sad mene zanima, je li ovo jedino na čemu može da se uradi nešto? Dakle, da li je za vas ovaj izborni ciklus koji je završen 17. decembra već nešto što prošlo je kao takvo?
I da li i šta, po vašem mišljenju, može da se uradi da izborni uslovi za ovaj naredni izborni ciklus budu promenjeni? Što se tiče lokalnih izbora, to je redovni termin zapravo. Oni se moraju do polovine godine održati, s obzirom da su bili 2020. godine. A što se tiče ovog izbornog ciklusa, on se za nas nije završio, niti će se završiti, jer mi nećemo priznati niti rezultate republičkih izbora kao legitimne, niti posebno rezultate na nivou grada Beograda. I mi ćemo se boriti i sve vreme koristiti svaku priliku da podignemo svest građana Srbije da shvate da je pokradena najveća vrednost, jer su građani suvereni nosioci vlasti u Srbiji. Oni su pokradeni. I tu ne možemo da kažemo ni jednog momenta da je ova vlast legitimna. Oni nemaju legitimitet. Naš zadatak će biti da učinimo sve da se izbori ponove, da dođe do novih izbora i u Beogradu i na nivou Republike. To smo radili kroz institucije takve kakve jesu, zarobljene, ali mi koji želimo da u Srbiji postoji sistem institucija koje vladaju, smo se obratili i njima. Na kraju i Ustavnom sudu, pre toga o drugim instancama, na njima je kako će reagovati, nastavljamo našu uličnu borbu i nastavljamo međunarodnu borbu, jer čini mi se da svet mora jasno da sazna koje su bile razmere pljačke izborne ovde u Srbiji i do koje mere je ova vlast bila spremna da uzurpira sve u državi Srbije po pitanju institucija, javnih resursa, da bi, eto, opstali na vlasti na ovaj način. E, dobro. Sada u Evropi očigledno da je mnogo glasova i mnogo ljudi koji negde počinju da pričaju o tome. Brojni će reći sve se to već zna, međutim, ovde je bitno nešto drugo, bitno je da ova vlast ostane stabilna kako bi se uradile neke stvari. Dakle, je li tema Kosova koja se i nameće kao ta tema neprijatelji samo Srbije će glasati na određeni način za rezoluciju u Evropskom parlamentu. Je li ta tema glavna tema za ovu vlast na unutrašnjem polju, a da praktično se tako koristi? Dakle, je li ona vadilica na neki način? Pa i u prethodnom periodu se pokazalo da je Aleksandar Vučić spreman da žrtvuje sve državne nacionalne interese zarad svog opstanka na vlasti, odnosno zarad podrške nekih centara moći iz međunarodne zajednice koji bi trebali da žmure na jedno, a nekad i na oba oka, da bi on nastavio da radi sve to što radi. Kosovo je svakako žrtva njegove politike i to što se desilo u poslednjih 10 godina, 11 godina njihove vladavine će se pripričavati sasvim sigurno. Čovek je potpuno razvlastio Srbiju, predao Albancima sve što nisu imali dok je on došao na vlast. I to je fakat i to je činjenica. E sada, postoje neke druge stvari, očigledno, s kojima on pokušava da trguje, korumpira, nudi ne samo Evropskoj uniji, nego svima. Dakle, on se ponaša kao da je nasledio porodičnu srebrninu i sad je rasprodaje kao narkoman u krizi zato što želi da bude na vlasti. Evo, ja vidim pre neki dan, Reuters je objavio vest da, ne znam, Kina treba da investira, ne znam koliko, 2 milijarde u neki vetropark da bi proizvodili struju, verovatno za sebe, za Zijin i za sve to što im je već predao uz zlato i bakar naš sa istoka Srbije. Čute, zanimljivo je da čute, da se ne oglašavaju. Dakle, on sada krčmi rasprodaje, gleda s kime može da napravi neku šibicarsku kombinaciju, da nekog prevari, da nešto. Prosto je neverovatno šta se dešava u Srbiji. Dakle, mi smo žrtva jednog čoveka koji zapravo zloupotrebljavajući sve resurse koje mu daje vlast, pre svega medije, a onda institucije, a iza institucija novac koji ima, jednostavno kreira jednu potpuno paralelnu realnost i nas drži hipnotisane. Većina građana Republike Srbije danas, nažalost, ne shvata koje su razmere krađe bile, niti razume zašto mi protestujemo, zašto se sve ovo dešava, zašto je bitna rezolucija Evropskog parlamenta, zato što oni to predstavljaju na njihovim medijima kao da mi hoćemo na silu na vlast, kao da mi ne želimo da priznamo da smo izgubili, što nije tačno. Ja nemam problem da priznam poraz ako smo imali fer i poštene uslove, ako nije bilo krađe, ali ne možemo priznati krađu. I zapravo to je taj način njihove vladavine i svesni smo toga, sad su uhvaćeni. I nećemo odustati, moramo ići do kraja. A što se Kosova tiče, li mislite da su ljudi svesni svega što se dešava dole? Dakle, da li se biraju 2+2? Da li kažu, samo da se dotaknemo poslednjih činjenica, tablice su krenule,
i na njima piše Republika Kosovo, ne piše ništa drugo. Izgleda da će nam dinar ukinuti tamo već od sutra preko sutra, dakle od 1. februara. Da li kažu sebi nešto ili su već toliko anestezirani da imam utisak da se sve ove ranije stvari dešavaju? Dakle, da pričamo o ome pre 5-6 godina da bi ljudi rekli ne, nikada to ne sme da se dozvoli, to je naše, to mora da se brani. Desile su se stvari jedna za drugom, ali ne vidimo neku preterano burnu reakciju, osim eto, pojedinog natpisa Kosovo je srce Srbije na pojedinoj majici. Da, jedan broj ljudi je ubijen u pojam svom tom neverovatnom kampanjom zamene teza. Jedan broj ljudi je verovatno i zarad svog ličnog interesa pristao da ćuti. Jedan broj ljudi je uplašen, boji se raznoraznih Radojičića, Veselinovića, Belivuka i svih ovih koji rade prljave poslove za državu Srbiju. I jednostavno napravljen je taj sistem koji puzajuću kapitulaciju je sproveo na Kosovu Republike Srbije. Dakle, zadnje su tablice. Desit će se to i sa dinarom, ne odmah sada, ali verovatno kroz neki period, jer smo gledali to. Ako se sećate, bile su barikade zbog tablica na Kosovu. Vučić je išao da ubeđuje te ljude tamo da će ostati naše tablice srpske na severu Kosova i tako dalje. Naravno, ništa se nije desilo. Evo i dokumenta su dobili, lične karte i pasoše. Viznu liberalizaciju. Dobili su sve. Mi dole više nemamo ništa. Čak nemamo ni te bilborde na kojima je Aleksandar Vučić. Sve je skinuto. Kurti briše tragove Srbije na Kosovu. To mu je dao Vučić. Niko nije učinio više za Prištinu i Albance od samog Aleksandra Vučića. On je taj koji je učinio za njih i njihovu tu državu lažnu koju prave. Jel ljudi misle da je to gotovo? Jel smatraju da je završena stvar? Ja sam bio dole mnogo puta i odlazim redovno. Želim da se nađem s tim našim ljudima dole, da ih čujem, porazgovaram, podelim njihovu muku. Vidim da li mogu da im pomognem i mislim da je njima svima sve jasno. Oni su svesni da su prepušteni sami sebi, da su izmanipulisani i jednostavno sada pokušavaju da nađu način kako će dole opstati ukoliko uopšte ostanu. A čini mi se da je strategija ove vlasti svih ovih 10 godina bila da se isprazni sever Kosova i Kosova i Metohija od Srba, jer kad nemate dole Srbe, onda nemate ni problem. I sve vreme se vodi jedna takva kampanja i čini mi se da to jeste verovatno deo ovih makroprocesa vezano za tu njegovu poziciju i možda podršku od nekih centara moći koji su tolerisali to antidemokratsko ponašanje ove vlasti suprotno načelima i vladavine prava, medijskih sloboda, slobode govora, razaranje institucija, kriminala i korupcije koji su potpuno obuzeli Republiku Srbiju. I tako, eto, prosto evo sad vidim, otvara se, ponovo se vraća i tema litijuma na velika vrata. Imamo raznorazne najave nekakvih velikih pomeranja globalnih. Dakle, eto, čovjek je zarad vlasti spreman da proda sve. Hajmo mi da ovih posljednjih par minuta posvetimo ovim dvema skupštinama. Ulazite u skupštinu 6. februara. Da, mi ćemo kao koalicija Srbije protiv nasilja ući u skupštinu 6. oktobra. Dogovorit ćemo se ovih dana kako će izgledati taj naš nastup parlamentarni. Prosto mi u ovom trenutku smo najveća opoziciona lista. Osvojili smo blizu 24% glasova, preko 900.000 glasova i to je najbolji rezultat od 2012. godine. To je rezultat na nivou rezultata koji su 2012. naprednjaci ostvarili kada su postali vlast u Srbiji. Mi imamo obavezu da se borimo na svaki mogući način. Iskoristit ćemo i taj način da oni građani Srbije koji evo ovih mjesec dana skoro od izbora nisu imali prilike da nas čuju, odnosno više od mjesec dana, da čuju šta je se dogodilo zapravo u Srbiji na izborni dan, kolike su bile razmere krađe, kako se kralo, šta se tu radilo. I naravno, mi se nećemo ponašati tako da kažemo u redu, završili su se izbori i sad ćemo mi da učestvujemo u institucijama. Ne možemo to da radimo, ali ćemo se kroz te institucije boriti i nećemo priznavati tu legitimnu vlast, te pokušaje pravljenja jedne vlasti koja je uzurpirana strane ovoga režima. Oni su ti koji su ukrali mandate, njima ne pripada toliko mandata. Oni su ti koji duguju odgovore građanima Srbije zašto su krali i zašto su pokrali njihovu volju. I podsjećat ćemo ih
u svakoj mogućoj prilici na to i građanima Srbije dokumentovati, dokazivati šta se zapravo dešavalo. I naravno, svim raspoloživim demokratskim metodama ćemo se boriti protiv vlasti koja pokušava, protiv stranke SNS koja pokušava da uzurpira vlast. Dakle, uskoro će i 19. februar, formiranje Beogradske skupštine, dva nedostajuća poslanika i dalje jesu problem za većinu. Imam utisak da se bavimo u ogromnoj meri nagađanjima. Možda vi imate neke informacije. Kakva su vam očekivanja? Dakle, hoće li biti tog rasparčavanja grupe Mi? Hoće li biti te većine napravljene na taj način? Ili ste bliži tome da će izbori u Beogradu biti ponovljeni? Pa, meni deluje da je sve ovo jedna velika igra. I da ta priča, da li imaju većinu ili nemaju, šta je sa Nestorovićevom grupom, zapravo je potpuno jedna lažna dilema koja opet služi za stvaranje neke lažne slike. Zapravo, čini mi se da su izbori jedino rešenje i mi ćemo na tome insistirati. Dakle, ponavljanje izbora u Beogradu je nešto što treba da se dogodi kao rezultat pokradenih izbora u Beogradu, pokradene volje. Dakle, u Beogradu je direktno uticano na krajnji rezultat i na formiranje vlasti to što je SNS radio svojim inženjeringom za krađu izbora. Ja ne očekujem da će oni napraviti tu većinu. Oni su svesni toga da su uhvaćeni u krađi i oni sada traže izgovor kako da dođu do novih ponovljenih izbora. Čini mi se da će Nestorović poslužiti kao dobar izgovor, da on nije hteo da bude deo te vlasti u Beogradu i da zbog toga što nema većina da će se ići na nove izbore. Dakle, to će biti verovatno pokušaj vlasti da na taj način komunicira sa javnošću zašto će se ponoviti izbori u Beogradu. A suštinski se ponavljaju zbog krađe i oni su uhvaćeni u krađe. To svi znaju. Ali onda to sve oni iz početka, gospodine Aleksić. Je li to iz početka arene? Su to iz početka autobusi iz Republike Srpske? Jesu li to iz početka migracije o kojima smo pričali? Je li to ista priča još jednom? Tu je onda početak stvaranja, odnosno pravljenja novog, normalnog biračkog spiska koji će biti iščišćen od svih onih i ljudi koji su dovedeni sa strane i koji su jedni te isti glasali na više biračkih mjesta i oni koji su umrli su tu i dalje na spisku. Dakle, jednu studioznu analizu iščišćenje spiska, pravljenje novog spiska, dakle, definisanje drugih izbornih uslova i u smislu medija i u smislu jednakih prava učesnika na izborima i zato nam je važna podrška i međunarodne zajednice, zato će ta rezolucija Evropskog parlamenta biti važna, ali isto tako će biti važan i izveštaj ODIR-a. Ja očekujem da budu konkretni, jasni, sa jasnim merama koje ćemo mi tražiti da se sprovedu i da imamo normalne uslove za održavanje izbora. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost. Hvala najlepše. Miroslav Aleksić je bio među nama. Serija požara u Beogradu nastavljena je u prethodna 24 sata. Jedna osoba je poginula u požaru u Kapetan Mišinoj ulici. Goreo je deo grejnih instalacija u prostorijama borbe u Kosovskoj ulici, a vatrogasci su se najduže borili sa požarom u magacinu kineske robe u Surčinu. Tako da poslednje informacije donosi naša Irena Štikovac. Irena, kaže nam, je li ugašen ovaj požar u Surčinu? Majo, požar u Surčinu koji je sinoć izbio u magacinu kineske robne kuće nije ugašen. On jeste lokalizovan, ali da, posle toliko sati on i dalje nije ugašen. Međutim, pripadnici vatrogasnih jedinica su i dalje na terenu i bore se sa ovim požarom. Također, reporteri koji su u toku dana bili na licu mesta preneli su da je pao deo krova, također da se obrušio i zid. Međutim, više o svemu, o ovom požaru, ali i generalno o požarima koji su nas zadesili ovih dana, pričat ćemo sa pomoćnikom šefa Uprave za vatrogasno-spasilačke jedinice, gospodinom Milošem Milenkovićem. Gospodine Milenković, hvala vam što govorite za među nama. I hajde da krenemo od ovih najsvežijih informacija. Sigurno imate bolje nego ja informacije šta se dešava sa požarom u Surčinu. Kada je reč o intervenciji na teritoriji gradske opštine Surčin, trenutna situacija je takva da ta intervencija za nas i dalje je aktivna, odnosno na licu mesta se nalazi 9 vatrogasaca spasilaca, pripadnika vatrogasno-spasilačke brigade Beograd sa 4 vozila, čiji je osnovni zadatak da vrše, da kažem, dogašivanje određenih delova objekta gde se pojave sporadično
požari, naravno da vrše dežurstvo, ali ono što moramo naglasiti da sama dojava je primljena pre ponoći i da nakon 7-8 minuta, da kažem, pripadnici vatrogasno-spasilačke brigade Beograd su bili na licu mesta, krenuli sa izviđanjem, odnosno gašenjem požara i već u 3.35 smo imali lokalizaciju požara, ali je intervencija, da kažem, vrlo specifična, radi se o magacinskom prostoru i najbitnije da, kao što sam rekao, lokalizovan je požar, sprečeno je pravovremenom intervencijom pripadnika vatrogasno-spasilačke brigade Beograda da se požar proširi na drugi objekt i ono što je najbitnije da je dobar deo objekta spasen, odnosno nije prešlo, da kažem, u drugu cjelinu objekta. Radi se o vrlo kompleksnom, kao što rekoh, intervenciji, upravo kao što ste naglasili, da je pretil u jednom delu i došlo do urušavanja krovne konstrukcije, što dovoljno govori o kompleksnosti sa kojom se suočavaju konkretno na ovoj intervenciji pripadnici vatrogasno-spasilačke brigade Beograd. Može li da se predvidi to gašenje? Da se predvidi vreme gašenja? Znate kako, to bi samo bile određene pretpostavke, naravno da se situacija sve vreme prati, otežavajuće okolnosti, faktor što se radi u, kao što rekao, o magacinskom prostoru koji je prema prvim informacijama bio napunjen na različitim vrstama materijala i robe, veći deo je upravo gorivi materijal, tako da sve to otežava, ali naravno neprestano ćemo biti na licu mesta i verujem da će vrlo brzo doći i do konačne likvidacije ovog požara. Da, i ovo nije usamljeni slučaj. Možemo li da sumiramo sve što se dešava ovih dana kako u Beogradu, tako i u Srbiji? I šta se uopšte dešava? Zašto ovoliko požara? Pa ja bih se dotakao malo i statističkih pokazatelja kako za teritoriju Republike Srbije, tako i za teritoriju grada Beograda. Od 1. januara 2024. godine pa do danas ukupno smo registrovali 1546 požara na kojima su reagovali pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova i Sektora za vanredne situacije. Na teritoriji grada Beograda to je 298 požara. Tako da ako uporedimo sa prethodnom godinom, odnosno istim ovim vremenskim periodom, za nekih 10% statistički posmatrano je povećan broj požara i eksplozije, znači nije nešto frapantno i da je veliki pik, da kažemo, u ovom periodu. Prosto periode grejne sezone, zimski period, gde je nama i karakteristično da dođe do povećanog broja požara kad govorimo o požarima u građevinskim objektima. Istina je da je bilo u prethodnih 7 do 10 dana nekoliko intervencija koje su možda, da kažem, zbog svoje kompleksnosti i pozicije u urbanoj sredini, prvenstveno u gradu Beogradu, zatim imali smo požar u specijalnom bolničkom kompleksu Čigota na Zlatiboru, zatim u bolničkom kompleksu i banjskom kompleksu Bezdan u blizini grada Sombora. To su neke karakteristične intervencije koje su možda i medijski, kao što rekao, više bile propraćene, pa se steka utisak da je povećan broj požara, ali kažem, to je do nekih 10%, a opet ponavljam, za ovaj period godine i period grejne sezone izrazito i upravo i po našim parametrima dolazi do povećanja broja požara u građevinskim objektima, s tim da mi iz Ministarstva unutrašnjih poslova i Sektora za vanredne situacije nastavimo da već i pre početka grejne sezone kroz apele, saopštenja, savete građanima podignemo svest kako bi oni preventivno delovali, na neki način olakšali nama posao. Znate li možda koji je uzrok, barem za neke od ovih požara, i sumnjate li na podmetanje požara? Kada govorimo o uzroku prvenstveno požarima u građevinskim objektima, ja moram naglasiti da se redovnim postupanjem sprovodi uviđaj, da na samim uviđajima učestvuju različite specijalnosti, odnosno iz različitih organizacionih jedinica Ministarstva unutrašnjih poslova, tako da se tek nakon uzroka nakon uviđaja može govoriti o konkretnom uzroku, a što se tiče određenih sumnji, moramo to ostaviti istrazi, jer prosto i sam kriminalistički postupak podrazumeva različite indicije, kreiranje dalje verzija, tako da će se to daljom istragom utvrditi da li postoje, da kažem, i neke krivične odgovornosti. Za sada mi o konkretnom uzroku ne možemo govoriti. Hvala vam, gospodine Milenković. Nažalost, nemamo više vremena. Hvala vam što ste govorili za Među nama. Bio je ovo Miloš Milenković iz vatrogasno-spasilačke jedinice. Majo. Hvala i tebi, Irena. Naravno, hvala i tvom sagovorniku. Idemo mi sada kratko na reklame, a kad se vratimo, vidjet ćete. Da li su i koliko rizične operacije koje se rade u Turskoj? Slučaj vršnjačkog nasilja ponovo uznemirio Sremske Karlovce.
U temi dana o ruskom ordenu za Vulina i rukovođenju bezbednostno-informativnom agencijom posle njegove smene. Plastične operacije koje se rade širom sveta nisu ništa neobično i upravo zbog velikog interesovanja mnoge klinike van granica naše zemlje obavljaju komplikovane hiruške zahvate. Međutim, neke to rade bez adekvatnih dozvola i licenci, tako da ishod može da bude fatalan. Jedan takav slučaj potresao je i našu javnost nakon što je mlada Britanka preminula u bolnici u Beogradu, a to se desilo po povratku sa estetske operacije koju je imala u Istanbulu. Morgan Ribeiro, 20-godišnja devojka vedrog duha, otišla je na operaciju želuca u Tursku očekujući da će se vratiti srećnija i zadovoljnija. Međutim, kući se nije vratila. Preminula je u beogradskoj bolnici nakon što je na letu za Veliku Britaniju upala u stanje septičkog šoka. Da je moja ćerka znala za rizik koji preuzima, ona to ne bi učinila. Da je mene neko pitao za saglasnost, imala je samo 20 godina. Ja to ne bih dozvolila. Ubrzo se povodom Morganine smrti oglasio i hirurg. On je za britanske medije tvrdio da nije kriv i da mu je žao. Njeni vitalni znaci su bili dobri kada je napustila bolnicu. Najstrašnija stvar u ovoj situaciji je curenje. Međutim, ona to nije imala, zato verujem da je umrla od plućne embolije, a ne od sepse. Voleo bih da se ovo nikada nije dogodilo. To je prvi put u mojoj karijeri. Imao sam još dvoje pacijenata iz Engleske koji su imali istu operaciju i oni su dobro. Ali u hirurgiji uvek postoje komplikacije. Ceo ovaj slučaj podigao je javnost na noge, a najviše su o tome govorili upravo novinari iz Istanbula. Odavde što smo dobili informacije da jeste, ovde ima doktor greška, ali 50%. 50% je njena greška, posle taj operacija želuca ne sme skoro 5 dana da ide sa avionom zbog pritisaka, ali ona to nije slušala. Hirurg i dalje radi u bolnici u Istanbulu, a kako nam je rekao naš sagovornik, branio se potpisanim papirom mlade Britanke da prihvata sve moguće rizike. I takvih je primjera mnogo, posebno u Turskoj, kaže Jusuf, tvrdeći da je sve razvijeniji zdravstveni turizam u toj zemlji pokrenuo i brojne prevare. Najviše treba da se gleda na certifikati, a plus čujemo skoro svaki dan da ima dosta problemi i kod estetične hirurgije i naravno kod ove ostale hirurgije. U potrazi za što boljom klinikom, ali i cenom, ljudi koji žele da se podvrgnu nekom estetskom zahvatu često angažuju agencije ili kompanije koje posreduju u Turskoj. Sanja Radovanović iz Novog Pazara je 2022. godine operisala želudac u Istanbulu, a do željenog lekara došla je preko preporuke, što je za nju, kaže, bilo veoma važno. Naravno da nisam neko ko bi samo pošto poto otišao tamo. Svi ugovori su potpisani i pre operacije, a naravno da sam dobila i otpusnu listu i medikamente i sve što je bilo potrebno i vezano za moj oporavak. Tako da ja stvarno imam divno iskustvo što se toga tiče i znam u šali da kažem ukoliko se opet ugojim, opet ću kod njih. Na operacije želuca u Tursku dolaze ljudi iz celog sveta. Ponajviše iz Velike Britanije, Nemačke, Španije, Poljske i balkanskih zemalja. A u zavisnosti od klinike, cene se kreću od 2 pa do 20.000 evra. Anita Ikanović, Televizija Nova. A protiv zaposlenih na Niškoj klinici za kardiohirurgiju podneta je krivična prijava za zloupotrebu službenog položaja i falsifikovanje isprave i njima se trenutno bavi posebno odeljenje za suzbijanje korupcije Višeg suda u Nišu. Direktor klinike Dragan Milić ovu krivičnu prijavu smatra apsurdnom. Po nalogu tužilaštva pre nekoliko dana posjetila ih je i policija. Oni su bili vrlo korektni, tražili su dokumentaciju u vezi sa tim nekim istraživanjem u vreme korone. Ništa više od toga. Ali smo mi dobili obaveštenje da oni to rade po nalogu tužilaštva i to onog za organizovani kriminal. Znači, nalazite se u prostoriji gde je bilo organizovani kriminal od strane lekara koji su radili svoj posao. Viši sud u Nišu pitali smo ko je podneo krivičnu prijavu. Dobili odgovor da je u toku predistražni postupak i da tu informaciju ne mogu da daju. Neznani doktor Milić. Mi nemamo nikakve pretpostavke.
Jedino što može da bude da smo se recimo zamerili privatnom lobiju koji je, da kažem, ono u naletu, jer onog trenutka kada smo mi očistili liste čekanja radeći vikendom gratis, jer mi smo dobili obaveštenje da će to da bude sledeća krivična prijava, jer mi smo radili subotom i nedeljom 46 dana tokom prošle godine, očistili liste čekanja. Međutim, tu je problem, opet nismo napravili štetu u državi, jer mi nismo za to plaćeni ni jedan dinar. Jedino što je urađeno, što liste čekanja više nema i što pacijenti neće umirati dok čekaju operaciju, operativni zahvat za kardiohirurgiju. Ali opet nismo radili sa odobrenjem Ministarstva zdravlja i kažu da sledi još jedna krivična prijava, pa neka im je sa srećom. Krivična prijava koja je podneta ne protiv klinike, već protiv zaposlenih, tereti za zloupotrebu službenog položaja, a predviđena je kazna zatvora od 6 meseci do 5 godina. Za falsifikovanje isprave kazna zatvora do 3 godine. Kažu, bila neka falsifikovana dokumentacija. Koja? Falsifikovali smo rezultate rada? Zaista. Mislim, to je toliko apsurdno na nivou cirkusa Monty Python, kako ja kažem, da ja potpuno i svi smo mi u šoku da jednostavno ne znamo koja je ideja, šta se tu traži, šta je tu napravljeno loše i ono što je najvažnije, kakvu smo štetu mi napravili. Nisu napravili štetu, ali štete ima. Dragan Milić još uvek nije izabran za redovnog profesora medicinskog fakulteta, iako kaže da ispunjava sve zakonom predviđene uslove. Najavio je i učešće na predstojećim lokalnim izborima rečima da će ipak morati u političko blato. Pre 10 dana zatražio je da Ministarstvo zdravlja imenuje novog direktora UKC Niš, jer aktuelnom po zakonu sledi penzija. Upravni odbor UKC Niš godinama radi u krnjem sastavu, a čine ga 3 lekara iz Beograda. Danas dok mi pričamo, oni imaju sastanak upravnog odbora. Posle ne znam koliko godina, verovali ili ne, live sednica. Do sad su te sednice bile Viberom i Skype-om i mi se zalažemo da u upravnom odboru našem u Nišu budu Nišlije ili makar ljudi sa juga Srbije, Leskovčani, Prokupčani, Piroćanci. Pa da li je moguće da mi budemo pod tutorijalom, da budemo pod nekom prinudnom upravom Beograda? Pa da li mora sve da se radi iz Beograda prema Nišu? Da li može taj daljinac koji postoji u Beogradu malo da ostane bez baterija i da konačno Nišlije mogu da odlučuju o stvarima koje su važne za Niš? Olivera Saše Kradulović, Niš, Televizija Nova. Još jedan slučaj vršnjačkog nasilja. 11-godišnjeg dečaka iz Sremskih Karlovaca u povratku iz škole 2 puta su napala 2 braće maloletnika koji su i sami učenici osnovne škole 23. oktobar. Majka napadnutog dečaka odlučila je da javno govori o ovom incidentu, jer, kako kaže, niti je ovo prvi incident ovih maloletnika, niti je njeno dete jedina žrtva. Ovako je toga dana izgledao put od škole do kuće 11-godišnjeg DŠ iz Sremskih Karlovaca. Snimak koji gledate napravio je svojim telefonom da bi pokazao roditeljima i policiji kako 2 dečaka fizički napadaju njegovog druga, a prethodno su i njega samog. Udario ga ispod oka i tu je dete moje zadobilo modricu. Međutim, oni nisu odustali, nastavili su da ih prate, iako moj stari sin rekao da ne žele da idu sa njima i da se pomere. Nedugo zatim, deca stižu do ovog mesta sa snimka, kada 2 dečaka, kako objašnjava majka, fizički nasrću na komšijsko dete, što je njen sin odlučio da snima. Neću vas snimati policiji. Kako ti imaš? Neću vas snimati policiji. Hvala u glavu, učelj joj pjesnicu, vrakanac. Molim, vrakanac u glavu, da je. Ođu, joj. Da. Tuj. Ne za jebe. Dobro. Tuj. Ne, nego pjesnicu ga udari u glavu, majmun. Udari u glavu, ode. Ode, di. Ode, bodile. Kako je ide? Bodile, udario. Po povratku s posla kući, majku je dočekalo uplakano dete sa vidljivim podlivima ispod oka. Aleksandra kaže da ovo nije prvi incident sa istom decom, ali da su njenoga sina sada prvi put i fizički napali.
ja kad pošaljem dete u radnju, uvek brinem, naravno i stalno ga zovem, kad sam na poslu strepim non stop, da će me nazvati ponovo da su ga napali, da će mi dete doći kući modro pošto su mu pretili, da će ga ja zapaliti, da će mu zapaliti kuću, da će ga izbosti noževima, pretili su roditeljima kako će nam doći na kuću, vamo tamo, mislim, nije mi sve jedno. Poslednji incident Aleksandra je odmah prijavila policiji, koja je odmah i reagovala, dali su izjave u policiji i predali lekarski snimak o povredama. Slučaj su prijavili i osnovnoj školi koju ova deca pohađaju. Odmah je reagovao tim za zaštitu učenika od diskriminacije, nasilja i zlostavljanja, koji je pružio zaštitu detetu koje je pretrpelo nasilje. Istovremeno pokrenut je pojačan vaspitni rad za učenike koji su vršili nasilje. Škola je stupila u kontakt sa Centrom za socijalni rad, policijskom stanicom Sremski Karlovci, kao i sa školskom upravom Novi Sad, sa kojima će intenzivno sarađivati kako bi učenici koji su počinili nasilje promenili i usvojili društveno prihvatljive obrasce ponašanja. Ja ne želim tu da stanem, ja želim da tužim i roditelje. Mislim, s njima razgovarati to ne vredi, zato što roditelji uopšte neće da sarađuju i oni su takvi kakvi su, pa mislim, ne znam šta da kažem, ne bi dalje da komentarišemo njima. Aleksandri se javilo još roditelja iz Sremskih Karlovaca koji tvrde da imaju isti problem sa istom maloletnom decom. Da imaju jako velik problem sa njima, da diraju i starije, da su čak nekog starijeg čoveka dole udarali isto u glavu. Non stop ima neki problem sa njima. Sanja Ignjatović-Eker, Televizija Nova, Sremski Karlovci.